kada se čovjek ne smeje, onda odiše jednom sasvim drugačijom energijom. Kako ti san, pošto si rekla kao da sanješ? Pa, late. Late, ali u suštini čekam da se probudim, zato što će to onda značiti da ću imati novi ovaj. Sad mi dajte maramicu. Ču biti nešto. Skroz drugačije izgleda. Zubima slučajno krmina. Ne, ozbe, ja ti odmah rekao što sve vrijeme gledam u tebe ovako. Dobre. Zato što se na lepo jako lako navići. Ja ovo čak nisam mogla ni da zamislim. Ostala mi je od želja mojih ličnih samo još jedna stvar, a nadam se da će mi ovaj osmeh pomoći u tome.